Hvala lepo, predsedavajući. Dame i gospodo, narodni poslanici, obzirom sam spomenut od govornika, odnosno poslanika Borislava Novakovića, ja se mojih prijatelja ne stidim, ne sklanjam i ne odričem. Oni koji su u životu nekada grešili, za to su i odgovarali. Ali je mnogo gore kada je neko pravio mnogo teže prekršaje, teža nedela, a onda je zloupotrebom političke pozicije, kuknjavom pred stranim ambasadama izbjegavao tu odgovornost. Tako da, mnogo su to čestitiji ljudi koji ste spomenuli nego što je ono što ste vi radili. Nego sam ja očekivao da vi danas nam kažete nešto po onim pitanjima od kojih bežite da kažete. I Zvonko Veselinović je za vas primer poštenja, da vam kažem. Bez bilo kakvog problema da vam kažem. Da nemam ja problem tu da kažem, da ne mislite neko ne sme nešto ponovi i da ima problem da spomene neko ime. Oni su svi pomenuti, čestiti i časni od onoga što ste vi radili. I za ono što su radili, nikada nisu bežali od odgovornosti. Da vam kažem, oni su odgovarali za svoje... Samo sedite, pa što ste nervozni? Sedite, sedite. I niste na folkloru, pa da se držite za struk, sedite dole. Samo vi sedite dole. Za vas je poštenije. Od vas su svi pošteniji, jer vi ste krali budžetske pare i pobegli od odgovornosti. Od vas svi pomenuti su pošteni. Od vas su svi pošteni. Molim vas da sednete, me ste nervozni. Imate dug mandat, treba da raspravite. Pa čuli ste me i za razliku vas. Gospodine predsedavajući, ćete mi dozvolite da nastavim ili treba da idemo? Nemojte sad. Ponovit ću po ko zna koji put. Poslaniče. Profesor marksizma. Poslaniče, smirite se. Taj predmet se odavno ne predaje. Ni na fakultetu, ni u školima ne ispitujete ovde. Vi ste najveći kriminalac grada Novog Sada. I najveća kukavica. A znate zašto ste najveća kukavica? Vi ste najveći kriminalac grada Novog Sada i najveća kukavica. Jer ste bežali kao mali miš kod sudije za prekršaje da ne bi odgovarali za krađu i lopovluk. Jer ste bežali od odgovornosti. Jer ste plakali pred ambasadama da vas ne progoni neko zbog političke odgovornosti. Jer niste išli 6 godina na posao primali platu. Vi ste najveći kriminalac grada Novog Sada i najveća kukavica. Vi ne smete da kažete da ste za most za koji ste se zalagali kada ste vodili grad. Vi ne smete da kažete da li ste za crkvu, za nevino ubijene žrtve nacizma i fašizma. Pa je smete da kažete da li ste za crkvu. Ne smete ništa da kažete. Čekaju nas novi izbori Borislava Novakoviću. Pitajte gazdu levo od vas kada dođe u Skupštinu da li će vas kandidovati. Eto vas, eto nas i eto još jednog vašeg poraza i naše pobede. Čestitam Ani Brnabić. Bila je sjajan premijer. I bit će odlična predsjednica Skupštine. A lopovi i kukavice treba da ćute. Još malo glas da vam promukne. Imaće ti bolji tonalitet.